I čao ljudi, danas ćemo snimati nešto što sam ja dobila. Ajde, pogodite, dobila sam jednog maloga psa. Ja mislila da mi je malo mutno ovo. Eto, on se zove Luna. Ja sam ga tako nazvala, ili kako vi hoćete, samo to možete da napišete u moje komentare. I ljudi, eto, to je moja Lora. Bilo je hladno pa sam ju negdje našao i to bi bilo to za ovaj video. Pozdravljam vas Lora ili Luna, napišite u komentare kako da će zvat. I ona je unutra, eto, ili mala je vani da se poigra, on je ženskom. I molim vas ne pišite muška, zato jer to je žensko. Znači stvarno ne zezam se, ili tako. Ja je ovako volim. A super igrači našli su mačku koja je jako dobra. Ja sam išao za njim doma iz škole. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela i mislim ovo je kao, ne znam ako ja gleda mi kao vlog, no dobro, ne znam baš, hladno je, idemo unutra. Spoj. Inače trebam vam reći, Klešal, nećemo vi snimati nešto, netko mi je nešto hekovao ili nešto tako, ali dobro, nećemo snimati super igrači će me složiti, mislim polomio sam kompjuter, ne. To inače stvarno ne zezam se i ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ljudi, nadam se da vam se svidio. Eto, pušem vam sada šalje Luna ili Lora na Voviteo kako hoćete. Ja ću odabrati najbolje ime. Tko najljepše ime napiše, taj će dobiti srcoleke. I pozdrav od Benjamina i od Lore ili Lune. Napišite u komentare, ne zezam se stvarno i pušam.